Pevač Era Ojdanić progovorio je o odnosu Dalile i Dejana Dragojevića. Era se prvo prisjetio trenutka kada je preminuo njegov prijatelj Bora Drljača. Nije da mi nedostaje, nego nemam reči koje bi to opisale. Bio je pravi kolega i prijatelj, moj saborac. Takvi likovi se redko rađaju. Kad god uđem u studio, čekam da čujem njegov glas kako peva, nema boljeg od Bore, a ja da mu odgovorim, ala vera majstore, ispričao je pevač sa dugom glasu. Era Ojdanić je dugo bio deo realitija Parovi, gde je krov delio trenutno sa aktuelnim zadrugarima Dalilom i Dejanom Dragojević, a sada je otkrio da li ih prati i u zadruzi. Zadrugu gledam povremeno, Dalila ih vrti kao majmune, ona mi je favorit. Naravno da je sve igra, nije zaljubljena u Filipa, ona je mangu, svi su bebe za nju, igra se i tako zarađuje pare, rekao je Foker. Na pitanje šta ako ipak ostane trudna sa Filipom Carem, on je odgovorio, dece nikad nije mnogo, takve žene i treba da rađaju, bili smo 6 mjeseci u realitiju, mene jedino nije mogla da vrti, zato što sam ja daleko na Mazaniji, ja sam stara Kajla, kako kaže Bora. Takav Ojdanić, a onda otkrio da mu je Dejan drag i da misli da će se on i Dalila pomiriti. Dek je dobar momak, pomirit će se oni kada izađu napolje, sastavit će honorare i napravit će kući. Oni se igraju, to je dogovor, da što više zarade, rekao je Dejan.